uskoro. Čuvam i moje sestrice, čuvajte se svi zajedno, volim te najviše na svetu i molim te, nemoj da se obaziraš i sekiraš na novine, na bilo što što je loše, jer će sve ovo da prođe i bit ćemo svi opet zajedno kao nekada. Sreća rođendan, Beli! Brže, Neno, jebote, bre! Derice, konjino, bre! Mića! Konju jedan. Ana! Ana! Drži ovo, alo, šta si zinuo? Daj vam da vidimo. Alo! Da će Mića nešto da kaže. Ja mogu da kažem, molim vas. Filip, ja mogu da kažem nešto. Pustite Mića ovdje. Dobro, dobro, polako. Ne, stani, stani, to samo ja mogu da kažem. Izvolite.